Veliki pozdrav svima ljudi, Mata ovdje sa kanala Stupi, pa onda Games. Danas igramo Minecraft preživljavanje, to jest Minecraft Pocket Edition. Sve to ćemo da izbrišemo. Pa, ajde da krenemo. Survival mod, sad ćemo dokucam da uđemo u selo da nam bude lakše. Fin, alo. Ja nemam ništa. Sad ću da vas pobijem sve. Ozvečke. Pa šalimo se ljudi. Sada što da radimo beše, kako se igra Minecraft, zaboravio sam, šalim se. Idemo da iskopamo. U stvari ne, idem prvo da otvorim kovčeg, možda ima nešto zanimljivo unutra. Ako slučajno čujete loše, to nije do mene, nego do programa. I zbog baganja to je do programa. Ako imam puno baga. Idemo sada da pokrademo ono što ima. Čuo sam skeleton. Nema ništa. Što mogu da radim s ovim? Pokupit ću za hranu da jedem. Hajde samo me ubije. Nemoj da me ubiješ. Dobro. Ne mogu sad da se borim sa ovim čudakom. Ali šta ćeš? Moram da kopam drvo, nemam drvo, u pustinji sam jebote. Idem ja tamo, ne znam gdje se nalazimo, tamo nisam igrao Minecraft. Podržavajte moje klipove, zato što sam ja Stupi Games. A u Minecraftu sam poznati kao Stupi Games PvP. Mi ćemo sada ubiti nekog seljaka. Ne treba mi za kuću, imamo već kuću, pa kada budemo dovoljno, kada nam bude dosadilo u seljačkoj kući, onda ćemo igrati drugoj kući. Sada smo iskopali isekli. Neću da se blamiram. Ljudi moji, šta bi da napravim? Zna se ljudi. Ovo i ovo. Ako hoćete još ovakvih klipova, survival, preživljavanje, ostalo, vi samo kažite. Ja moram sad da stavim telefon da bude malo tu, idem ja do negdje pa se vraćam uskoro.
ulazim u Minecraft, možda je već ušao. Dobro. Sada ćemo da kopamo drvo da bi napravili... Šta ti mene guraš, a? Koga ti guraš, a? Ba. Šalim se. Nećemo da diramo seljake, oni su jadni. Šalimo se, oni su najbolja bića na ovom svetu u Minecraftu. Ja ovdje lepo lagano igram. Ja sam bog. Napišite u komentare ako hoćete da snimamo servere, naravno hoćete, ali bit će uskoro gameplaya i na kompjuteru, ali počet ću sa telefonom. Gdje je tablet i ove stvari? Će biti na kompjuteru. Napišite mi u komentare šta trebam instalirati ili da li to mora da se instalira da se loguješ u Minecraft. Da se logujem u Minecraft. To mi samo napišite. Sada nešto radimo. Kao imamo 56 ovih, dovoljno nam je. Pišite u komentarima isto, da li hoćete da napravim kuću ili da ostanem u nekoj malo većoj seljačkoj kući. U sljedećem klipu da napravim kuću ili da ostanem. To napišite. Sada ćemo... Poslije ćemo da kopamo, la. Evo, sad smo prvo počeli. Ljudi, ako se čudite što, kako se zove, što nisam sakupio samo 3 kamena, čisto onako zato što, eto, malo da ih trošim ovaj pickaxe, zaslužio to, izneverio me. Ništa ne vidim. Ljudi, ništa ne vidimo. Šta da radimo? Moramo nekako da se snađemo. Evo ga. Ja sam glup. Ja sam samo počeo onako da kopam bez veze, a nisam ni provalio neke stvari. Sakupili smo 14 stone kamenja. Idemo da napravimo sekiru i ovo. Ne treba nam sada mač zato što kako da vam kažem, nećemo baš onako da ulazimo u borbu sa čudovištima zato što nismo baš opremljeni. Mislim, mogu ja sa njima da se obračunam, ali znate već, bavit ću se drugim stvarima, kopanjem i ovim. U narednim klipom će biti toga, ali sada se trudim da skupljam stvari i da napravim novu kuću. Idemo da iščepamo još drva. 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 Idemo da
kako je zbunio sam se nešto. Da li vi imate Minecraft P, napišite u komentarima, obavezno ostavite like, share i subscribe. Nije kraj klipa, ali obaveštavam, nije obavezno ako hoće, ne mora. Ali meni bi bilo drago da ostavite like, share i subscribe. Sada je mrak. Ne znam šta da radim. Trebam da ubijem neku ovcu. Baga, ali baga. Treba će mi ovoga. Neka ovo raste. Ne treba mi ovo. Ajde neka. Sada je mrak, moram da bežim, ljudi. Neku kućicu. Da mene udave. Šta ste se uplašili? I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećem klipu. Like, share i subscribe. Ćao. Moram da izađem.